Kada ćete? Izistinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kako? Kada ćete celu noć? Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Važi? Dobro. Znači, nema frke. Zdravo ljudi, šta ima? Pre nego što počnemo napadati, jer imamo 6 napada u ratu, tako da ima da se nagledati. Nego pre nego što počnem sa napadom da javim mojima u klanu da ovo će da bude zadnji var u mom klanu, jer jednostavno je fizički nemoguće, tako da 3 akaunta na Clash of Clans, upravljati ovdje klanom i biti ovdje da se donira za var, upravljati to, onda plus dodatno morate biti na Clash Royale, tu morate igrati za čestove, dakle, onda moram da snimam, onda moram da editujem, imam i druge moje obaveze. Ukratko, znači da sam morao da izaberem između Clash Royale i Clash of Clansa, tako da za sada sam odabrao Clash Royale. Clash of Clans za sada prekidam sa igranjem. Tako da svako koji je u moj klan, neko oni sami startuju klan, oni i klan var, tako da ako žele da ostanu ovdje slobodno, neću nikoga kikovat, ako žele da ratuju, neka sami startuju, neka sami biraju, ja jednostavno ne mogu. Vidjet ću sa njima, još im nisam javio, ali ću im javiti da vide da li će oni da nastavi ili će da pređu u drugi klan. Jednostavno, čak sam ja zabravio u ovaj var da doniram u ratu. Sada ćete da vidite. Da li je barem Baby Painu neko donirao. Gledaj, dajte 0 od 25, 0 donacije u ratu. Jer obično ja te donacije odradim. Idemo DJ Šima, da li imamo tu što u odbranu, i zato su nas gazili ovaj var. Da, 0 u odbranu. Dakle, ovo daje do znaka da jednostavno moram se odlučiti. Evo kao što vidite, dakle, 2:23 u ratu. Dosta mojih klanova traže vojsku za var, retko ko donira. Ja jedini koji išta doniram, nisam ni ja tu aktivan, ni drugi nisu aktivni, tako da najbolje odustati što se ovoga tiče, što se Clash of Clansa tiče, tako da vidjet ću da li ćemo snimati dalje ili ne, uglavnom pratite. Možda ću napraviti neki serijal da prelazim iz klana u klan, tako da napišete u komentaru da li biste to voljeli, da recimo Pain bude rat ili 2 rata u jedan klan, pa pređemo u drugi klan, pa u treći klan i sve tako. U suštini da prelazimo iz klana u klan. Pa napišite dolje u komentaru da li biste to voljeli da vidite. Jednostavno, Akatsuki mora da pauzira, tako će i biti ovaj naslov. Akatsuki pauzira ili Akatsuki u penziju. Možemo i tako, nemam pojma, vidjet ću neki naslov da bude. Tako da već je 3 minuta prošlo, a nismo čak ni napali. Ajmo mi da odradimo napad. Spremio sam vojsku hogove. Imam broj 6, mislim da sam na šesticu, ne, broj 5. Spremio sam vojsku za ovu bazu. Jedini razlog zato što ima Archer Tower level 6 i ovo level 7. Wizard Tower level 3, tako da slab je, ne bi trebalo da bude neki problema, ali ko zna, da li mogu ovdje da mu izvučem vojsku, mogu. Samo sekund, gdje bi mogao da mislim imamo, ja mislim bilo gdje, svejedno je, ajmo nekako dolje, nekako više volimo dolje da napadam, nego od gore. Ajmo desno, ajmo desno. Ajmo sa desne strane, nakidemo to, prvo iskoristimo Hoga, da izvučemo vojsku. Giant Bomb, odlično, čak smo jednu bombu deaktivirali. Ili aktivirali.
Odlično. Dakle, idemo Poison, Barbarijane da skrenemo pažnju zmaju, idemo Wizarda, Archericu okolo, ajmo još koji Wizard, ajmo Barbarijane, ajde, idemo Wizard, ne Wizarde. Znači, to je to, ajmo da krenemo odavde. Tako. Hogovi idu dolje, odlično. Idemo prvi heal. Odlično, ajmo ovamo. Mislim da će ovo biti lagana trica. Ups. Možda nisam trebao, a ne vaze. Idemo i ovamo, heal. To je to. Sada ćemo da puštimo ovdje spell. Da one čiste, možemo Kinga, da ubije njegovog Kinga, dođemo. Vidjet ubije Kinga jedan. Ajmo tu Wizard, ajmo tu Wizard, ajmo Barb, ajmo Arch, lagana trica. Ajmo da ne gubimo vreme bez veze. Pogledaj koliko mi je hogova ostalo. Znao sam da će ova baza da bude lagana jer ima veoma slabu odbranu. Pa i da sam i sa zmajevima isto bi prošao. Pogledaj koliko mi je hogova ostalo. Pemtiž. Dakle, spržio sam ga. Dakle, ne da sam ga spržio. Išao sam na taj broj zato što moramo svi da skinemo, to jest ako mislimo da išto radimo, moramo svaku bazu sa 3 zvezdice. Tako da sljedeća je baza broj 6, ja mislim. Jeste, sam ja stavio zmajevi, ja mislim da jesam, možda i nisam. Jesam, što znači tražimo balone. To je to. Vidimo se za sekundu dokle ne pređemo na drugi account i drugi napad. I evo nas sada, što znači Šima je spremna. Je spremna kada je žensko? Ja sam kralj. Šima je spreman. Trebamo da doniramo sebi golem. Ja ne znam ni sa čim napadam, samo sekundu. Sam ja hogove ili... A je zbrao hogove, znači mene golem treba. Golem treba i... ajmo golem. I... imam li ja? Nemam, što znači... idemo Poison. Dakle, napravimo balone. Jeste bravo, jer treba na BB Pain da napanem. I vamo napravimo zemljotres. Jer mi treba zemljotres. Tako je. Dok mi napanemo, baloni i zemljotres će biti spreman, pa ćemo moći da napanemo i na BB Pain. Ajmo da se bačimo u napad. Idemo broj 1. Malo zeban, ali što da se radi. Ajmo dalje, da ne gubimo previše vremena. Dakle, gore ne isplati se. Ajmo dalje. Sad, kraljicu da povedem na koju stranu? Ajmo, nek ide desno. Češ tesnoći.
Dakle, morat ću reći. Mada možda nije ni trebao, ali eto za svaki slučaj. Idemo tu golema, idemo i vamo golema. Znači, wizard, poison, bombaši. Idemo poison jer će trebati ovdje, ne poison nego rage, tu obično ne bi stavljao, ali morao sam. Idemo jump spell, kraljice za navode. Dakle, idemo tako. Bitno mi je ovdje dvije da uzmem, to mi je najvažnije, ja mislim da uzimamo dvije. Odlično. Samo pitanje koji procenat. Kralj. Dakle, dolje su dvije bombe. Peke još uvijek su alive. Spržit će mi. Ubijte su brž. Ne približava se previše. Jedna ne bila. Ubi. Ne. Jebem ti život. Imao sam poison i šta, mogao sam da bačim na onaga zmaja, nema veze. Inako sam nupčina teška. Znači, baloni spremni. I stavimo opet golem. Dok mi napadnemo na Baby Pain, golemi će biti spremni na šimu. Još koliko ima da čekamo za spell? Stvari, spell je gotov. Odlično. Treba, dakle, se stavi još jedan spell. Odlično. Ljudi, prelazimo sad na Baby Pain. Samo pre toga da stavim golem max, tako. Prelazimo sad na Baby Pain. I evo nas. Dakle, ulazimo na Baby Pain. Imamo gotove, dakle, zmajevi, zemljotres, lighting i ta sranja. Napadamo, mi smo broj, koji smo mi? Mi smo broj 8. Dakle, idemo na 6. Znači, šesticu. Nećemo previše da pametujemo. Stani, prvo da zoomiramo u svaki slučaj da ne promašim. Nemo tako. Odlično, onda idemo ovako. Odlično. Dakle, krećemo tu zmaje. Idemo tu kralj. I idemo tamo zmaj. Mislim da će ovo biti dovoljno. Da napravimo put da zmaj pođe pravac. Idemo tamo. Sad ćemo tu. Čekati još malo. I idemo unutra. Dakle, idemo... neću ući unutra. Neću ući unutra, tako mi Bog. Dobro je, jedan zmaj, odlično. Ja rekao, fail ću na ovu bazu. Dobro je. Znači, ovdje smo uzeli još jednu tricu na Baby Pain. Ajmo, brže malo. Bez veze bazu, što da, Bogu mi namuči se nekako neuspeh da zmaje povedemo unutra. Staviš jedan Archer Tower. Domaće baloni vamo da čiste, dolje dokle zmajevi čiste, vamo desno. Odlično. Gledam što rade bombe ovi, gledam. Prah. Ne tamo, dolazio, Bam. Ovo su spori baloni, jebem ti život.
tak. I to je to. Trica striko. Dobar, zadovoljan. Zadovoljan sam. Sada prelazimo na Šimu. Da odradimo njegov drugi napad. Uzmemo Šimu, nego idemo sada Pain. S obzirom da je vojska spremna. Mislio sam da idem na broj 1, ali nećemo. Da vidimo dvojku. Dvojka zajebana. Dvojka zajebana. Ali, koga šiša? Kao što ja kažem, jednom se živi. Stan, ili možda da idem na broj 4. Pravi 3. Znamo ovu bazu. Mislim da najbolje da napadnemo ovoga. Pa ćemo sa Šimom broj 2. Samo da imamo gdje je kraljica. Kraljica, gdje si lutko moja gore. Što znači idemo od gore. Bogom ne znamo ću li ja uspjeti da ovo izvedem. Dakle idemo golem. Golem. Wizard, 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 wiz. Stavit ćemo 2. Znači, odlično, idemo bombaši. Dakle, idemo kralj, kraljica, jump, wizardi. Idemo poison, idemo rage. Tako. I sad idemo odavde da krećemo sa podovima. Dakle, dobar. Odlično. Dakle, dobar. Idemo hurl. Hurl. Odlično. Idemo zadnji heal gore. Odlično. Mislim da imam dovoljno za čišćenje. Da razbijemo zid, da idemo gdje ćemo da razbijemo zid. Ajmo ovo će. Čak i kralj preživi. Jebem ti život. To je to. Trica i trica nam je potrebna. Trica nam je potrebna ako mislimo išto da napravimo. Odlično, ajmo brže, brže bre. To je to. To je to, još jedna trica, laganica. Znači tu smo uzeli 3. Sada idemo na Šimu da probamo na dvojku, pa ćemo onda nakon odlučiti zadnji napad koga ćemo napasti sa Paina. Ide nešto. Ako uzmemo 2 na broj 2, onda ćemo vjerojatno idemo na broj 4. A broj 4 treba, mislim da je najbolji izbor Valkerije. Boga mi ne znam. Nisam baš toliko siguran za Valkerije. Jer mogu veoma lako da Valkerije prođu u stranu. Možda čak ovo najbolje opet hogove da koristim. Kraljicu unutra ne bih mogao da je... Možda bih i mogao. Znate šta? Dakle idemo istom taktikom, pa koga šiša.
Dakle, pravimo hogove. Imamo jedan ovaj kome bi mogli da doniramo golem i Zenitres. Dobro. I pravimo zadnju vojsku koju smo pravili. Tražimo golem i koristimo boost jer će nam trebati, jer ne mislim stvarno da čekam. Sad ljudi prelazimo na prelazimo na Šimu, kod Šimice, da shvatimo na kafu. To je to ljudi, evo stigli smo. Morao sam malo boost da koristim na ove heroje, jer stvarno ne mogu da čekam. A imam isto i 5000 gemova, tako da nema zašto da ih štedim. To je to. Ajmo sada na dvojku. Imamo što ovdje možemo da uradimo. Znači... Ne znam u pičku materinu gdje da napadam, odakle da napadam. Dobro je balansiran, ajde koga šiša, ide vreme. Dakle, tarasili smo se od ovog bomb tovera. Gdje bi, da vidimo gdje će kraljica da ide, ako ide gore krećemo od gore, ako ide dolje krećemo od dolje. Ovo je najjača, barem po mene najsigurnija taktika ako ćete da uzmete 2 zvezdice na Tonhal 9. Barem za mene, sad ne znam. Nekome su Valkerije bolje, neko zna bolje sa Valkerijom. Najvjerojatnije će gore. Eventi život, znači to moram da radim. Nema što da čekam, ajmo mi od gore, i onako vreme će nam isteći. Dakle, idemo 1, 2, to je dovoljno, 1, 2, 3, tu moram 3. Idemo tako. Idemo poison, idemo još jedan poison. Idemo ovako, ups, za malo ode. Objasniti mene zašto je zaglavio, ne. Joj meni. Ovi se ne mogu odlučiti gdje će. Ajmo jump spell tu, idemo i heal. Idemo sada prvi rage. Lele, kraljica će da mi nastrada. Ne, ode kraljica. Ode. Za malo kralj mi ode jebenti žač. Ništa. Sve ne, ja mislim vreme. Znao sam ja da će isto i vreme da bude. Mada i ne bi stigo i da ne bih uzeo 3 i da ima vremena. Viđi peke jebenti život. Gle ovog golema, pola health ima. Ne, serio. Možda sam i mogao 3 zvezdice da sam ranije krenuo i da mi je kraljica ostala živ. Da, samo, pa dobro, svejedno onaj vizar bi vamo lijevo čistio, peke bi vamo dolje, ali ova Tesla bi ostala na kraju. Tako da ta Tesla bi ostala. Čak ja ne znam ni da li bi stigli peke, da im koliko ima ova druga peke healthy. Ako dozvoli. Ne bi stigli. Ne bi. 89% zadovoljan. Tako da sada prelazimo na Pain, zadnji napad. I evo nas, dakle nazad. Painica naša draga, ja nisam donirao, izvinjavam se.
Evo naš dragi Pain. Donirah sebi golema. Zajebavaš, još nije vojska gotova. Sprdaš se ti to sa mnom. Nećeš da jebe majku. Nećeš da jebe, ne. Jo, 33. Jo, 26. Jo, zaboljelo je. To. Ajde, imam 5000 gemova, koga šiša, jednom se živi. Ajmo to. Nećemo da gledamo previše, idemo odmah u napad, jer je već skoro pola sata ovaj video. Znači idemo viz. Nakidemo bombaš, očeli? Odnosno, on je odlično. Znači, idemo ovako. Idemo unutra, Wizardi. Ne, ode krajica. I on meni, idemo Poison, idemo Rage. Dakle, krećemo od gore. Dakle, nema šta da gledam dolje. Kraljica da se iskoristi. Idemo heal prvi. Kako lete. Ogovi jebenti život. Ja, troje po troju stvar. Idemo heal. Zašto ja gubim, imamo tamo jednog Wizarda i ovdje nam treba drugi Wizard. Ovaj jedan kralj može da nam zada glavo bolje. Pitanje ćemo li stići. Tako da ovo je dobro pitanje, da li ćemo mi uopšte istići. Ovo mi se ne sviđa jer će vi ogovi da nastradaju, to jest da izginu bez veze. Ajde, ubijte kralje, možete kralje dobijete. Ako ubijete kralje, kraljevi ste. A, to lutke moje, dakle, definitivno trice ide. Vamo nema ništa, jel? Ništa. Odlično. Trica, striko, trica. Dakle, samo smo imali, dobro, ona taktika sa Šimom je i za 2 zvezdice, a da idem na 3 zvezdice na broj 1 i 2, bilo bi previše rizično. Tako da bolje uzeti 2 zvezdice, a ovo dolje očistiti. To je to. To je to, moji dragi ljudi. Ja ću sada klanu da javim koga da napadaju. Ja mislim da možemo da izvučemo pobedu. Ups. Dakle, približili smo se. Možemo da uzmemo pobedu. Dakle, ostalo je još 6. To može Nemanja. On je to Hal 9. I onda ostalo još 8, 9 i 10. A to može Vuk, Ragnar, The Lord Office. Je li on izašao? Mislim da on izašao. Nije. Znači, on može da... Tako da ima dosta koji mogu da očiste broj 8, 9 i 10. A broj 6 može da očisti Nemanja. To je to ljudi, 28 minuta je, pem ti život, ko će ovo uopšte i gledat. Ljudi, izvinjavam se stvarno za ovaj dug video, a imate razumevanja, 3 akaunta, 6 napada, tako da nemojte zamjeriti. I plus hoće da sigurno bude zadnji video o našem klanu, što se tiče rata, pa eto, imajte razumijevanja. Dakle, to je to ljudi, ja se odjavljujem, a mi se gledamo u sljedeći videoklip. Bye bye.
čak ni napali, ajmo mi da odradimo napad. Spremio sam vojsku hogove. Imam broj 6, mislim da sam na šesticu, ne, broj 5. Spremio sam vojsku za ovu bazu. Jedini razlog zato što ima Archer Tower level 6 i ovo level 7, Wizard Tower level 3, tako da slabije. Ne bi trebalo da bude nekih problema, ali ko zna, da li mogu ovdje da mu izvučem vojsku, mogu. Samo sekund, gdje bi mogao da mislim, imamo... Ja mislim bilo gdje, ono svejedno je. Ajmo nekako dolje, nekako više volimo dolje da napadam, nego od gore. Ajmo, ne desno, ajmo desno. Ajmo sa desne strane, nakidemo to, prvo iskoristimo hoga, da izvučemo vojsku. Giant bomb, odlično, čak smo jednu bombu deaktivirali. Ili aktivirali. Odlično. Nakidemo poison, barbarijane da skrenemo pažnju zmaju. Idemo wizarde, archerice okolo, ajmo još koji wizard, ajmo barbarijane, ajde. Nemoj wizard, ne wizarde. Znači to je to, ajmo da krenemo odavde. Tako. Hogovi idu dolje, odlično. Idemo prvi heal. Odlično, ajmo ovamo. Mislim da će ovo biti lagana trica. Ups. Možda nisam trebao, a ne veze. Idemo mi ovamo, heal. To je to. Sada ćemo da puštimo ovdje spell. Da one čiste, možemo kinga, da ubije njegovog kinga, to jump. Vidjet ubije kinga jedan. Ajmo tu wizard, ajmo tu wizard, ajmo barb, ajmo arch, lagana trica. Ajmo da ne gubimo vreme bez veze. Pogledaj koliko mi je hogova ostalo. Znao sam da će ova baza da bude lagana jer ima veoma slabu odbranu. Pa i da sam i sa zmajevima isto bi prošao. Ovako koliko mi je hogova ostalo je pemtiža. Dakle, spržio sam ga. Dakle, ne da sam ga spržio. Išao sam na taj broj zato što moramo svi da skinemo, to jest ako mislimo da išto radimo, moramo svaku bazu sa 3 zvezdice. Tako da sljedeća je baza broj 6, ja mislim. Jeste, sam ja stavio zmajevi, ja mislim da jesam, možda i nisam. Jesam, što znači tražimo balone. Spržit će mi, ubijte su brž, ne približava se previše, jedna ne bila, ubi, ne, jebentiš. Imao sam poison i šta, mogao sam da bačim na onaga zmaja, nema se. Jednako sam nupčina teška. Znači, baloni spremni. I stavimo opet golem. Dok mi napanemo na Baby Pain, golemi će biti spremni na šimu. Još koliko ima da čekamo za spell? Stvari, spell je gotov. Odlično. Treba, dakle, se stavi još jedan spell. Odlično. Ljudi, prelazimo sad na Baby Pain. Samo pre toga da stavim golem max, tako. Prelazimo sad na Baby Pain. I evo nas. Dakle, ulazimo na Baby Pain. Imamo gotove, dakle, zmajevi, zemljotres, lighting i ta sranja. Napadamo, mi smo broj, koji smo mi? Mi smo broj 8.
Dakle, idemo na 6. Znači šesticu. Nećemo previše da pametujemo. Stani, prvo da zoomiramo u svaki slučaj da ne promašim. Nemo tako. Odlično, onda idemo ovako. Odlično. Dakle, krećemo tu zmaje. Idemo tu kralj. I idemo tamo zmaj. Mislim da će ovo biti dovoljno. Da napravimo put da zmaj pođe pravac. Idemo tamo, tamo, tamo. Sad ćemo tu. Čekati još malo. I idemo unutra. Dakle, idemo... neću ući unutra. Neću ući unutra, tako mi Bog. Dobro je, jedan zmaj, odlično, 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 odlično. Ja rekao, fail ću na ovu bazu. Dobro je, dobro je. Znači, ovdje smo uzeli još jednu tricu na Baby Pain. Ajmo, brže malo. Bez veze bazu, što da, Bogu mi namuči se nekako neuspeh da zmaje povedemo unutra. Staviš jedan archer tower. Domaće baloni vamo da čiste, dolje dokle zmajevi čiste, vamo desno. Odlično. Gledam što rade bombe ovi, gledam. Prah. Ne tamo, dolazio, jao. Bam. Karaćite, izistinski bez foliranja. Karaćite 2 sata u cuhu. Ma kakvi? Karaćite celu noć. Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Važi? Dobro. Znači nema frke. Zdravo ljudi, šta ima? Pre nego što počnemo napadati, jer imamo 6 napada u ratu, tako da ima da se nagledate. Nego pre nego što počne sa napadom da javim mojima u klanu da ovo će da bude zadnji var u mom klanu, jer jednostavno je fizički nemoguće, tako da 3 akaunta na Clash of Clans, upravljati ovdje klanom i biti ovdje da se donira za var, upravljati to, onda plus dodatno morate biti na Clash Royale, tu morate igrati za chestove, dakle, onda moram da snimam, onda moram da editujem, imam i druge moje obaveze. Ukratko, znači da sam morao da izaberem između Clash Royale i Clash of Clansa, tako da za sada sam odabrao Clash Royale. Clash of Clans za sada prekidam sa igranjem. Tako da svako koji je u moj klan, neko oni sami startuju klan, oni i klan var, tako da ako žele da ostanu ovdje slobodno, neću nikoga kikovat, ako žele da ratuju, neka sami startuju, neka sami biraju, ja jednostavno ne mogu. Vidjet ću sa njima, još im nisam javio, ali ću im javiti da vide da li će oni da nastavi ili će da pređu u drugi klan. Jednostavno, čak sam ja zabravio u ovaj var da doniram u ratu. Sada ćete da vidite. Da li je barem Baby Painu neko donirao. Gledaj, dajte 0 od 25, 0 donacije u ratu. Jer obično ja te donacije odradim. Idemo da iđe Šima. Da li imamo tu što u odbranu. I zato su nas gazili ovaj var. Gledaj, 0 u odbranu. Dakle, ovo daje do znaka da jednostavno moram se odlučiti.
Evo kao što vidite, dakle 2:23 u ratu. Dosta mojih klanova traže vojsku za var, retko ko donira. Ja jedini koji išto doniram, nisam ni ja tu aktivan, ni drugi nisu aktivni, tako da najbolje odustati što se ovoga tiče, što se Clash of Clansa tiče. Tako da vidjet ću da li ćemo snimati dalje ili ne, uglavnom pratite. Možda ću napraviti neki serijal da prelazim iz klana u klan, tako da napišete u komentaru da li biste to voljeli, da recimo Pain bude rat ili 2 rata u jedan klan, pa pređemo u drugi klan, pa u treći klan i sve tako. U suštini da prelazimo iz klana u klan. Pa napišite dolje u komentaru da li biste to voljeli da vidite. Jednostavno Akatsuki mora da pauzira, tako će i biti ovaj naslov. Akatsuki pauzira ili Akatsuki u penziju. Možemo i tako, nemam pojma, vidjet ću neki naslov da bude. Tako da već je 3 minuta prošlo, a nije balon je ti život. Tak. I to je to. Trica striko. Dobar, zadovoljan. Zadovoljan sam. Sada prelazimo na Shimu. Da odradimo njegov drugi napad. Uzmemo Shimu, nego idemo sada Pain. S obzirom da je vojska spremna. Mislio sam da idem na broj 1, ali nećemo. Da vidimo dvojku. Dvojka zajebana. Dvojka zajebana. Ali koga šešam? Kao što ja kažem, jednom se živi. Stan, ili možda da idem na broj 4. Pravi 3. Znamo u bazu. Mislim da najbolje da napadnemo ovoga. Pa ćemo sa Shimom broj 2. Samo da imamo gdje je kraljica. Kraljica, gdje si lutko moja gore. Što znači idemo od gore. Bogom ne znamo ću li ja uspjeti da ovo izvedem. Dakle idemo golem. Wizard. Stavit ćemo 2. Znači, odlično, idemo bombaši. Dakle idemo kralj, kraljica, jump, wizardi. Idemo poison, idemo rage. Tako. I sad idemo odavde da krećemo sa pogovima. Dakle, dobar. Odlično. Dakle, dobar. Idemo hurl. Odlično. Idemo zadnji heal gore. Odlično. Mislim da imam dovoljno za čišćenje. Da razbijemo zid, da idemo gdje ćemo da razbijemo zid. Ajmo ovo će. Čak i kralj preživi. Jebem ti život. To je to. Trica i trica nam je potrebna. Trica nam je potrebna ako mislimo išto da napravimo. To je to.
Vidimo se za sekundu dokle ne pređemo na drugi akaunt i drugi napad. I evo nas sada, što znači Šima je spremna. Je spremna kada je žensko? Ja sam kralj. Šima je spreman. Trebamo da doniramo sebi golem. Ja ne znam ni sa čim napadam, samo sekundu. Sam ja hogove ili... A jes brao hogove, znači mene golem treba. Golem treba i... ajmo golem. I... imam li ja? Nemam, što znači... idemo poison. Dakle, napravimo balone. Jeste bravo, jer treba na BB Pain da napanem. I vamo napravimo zemljotres. Jer mi treba zemljotres. Tako je. Dok mi napanemo, baloni i zemljotres će biti spreman, pa ćemo moći da napanemo i na ovaj BB Pain. Ajmo da se bačimo u napad. Idemo broj 1. Malo zajeban, ali što da se radi. Tralalala. Ajmo dalje, da ne gubimo previše vremena. Dakle, gore ne isplati se. Ajmo dalje. E sad, kraljicu da povedem na koju stranu? Ajmo, nek ide desno. Ćeš tesnoći. Dakle, morat ću rage. Mada možda nije ni trebao, ali eto za svaki slučaj. Idemo tu golema, idemo i vamo golema. Znači, wizard, poison, bombaši. Idemo poison jer će trebati ovdje, ne poison nego rage, tu obično ne bi stavljao, ali morao sam. Idemo jump spell. Kraljice za navode. Dakle, idemo tako. Bitno mi je ovdje dvije da uzmem, to mi je nevažnije. Ja mislim da uzimamo dvije. Odlično. Samo pitanje koji procenat. Kralj. Dakle, dolje su dvije bombe. Peke još uvijek su alive.